Dobro večer, ja sam Ivana Momčilović-Odobašić, počinjenje Uznajte. U večerašnjoj emisiji gledat ćete plate srpskih funkcionera i direktora javnih preduzeća puste želje za građane. Istražujemo kolike su i pitamo jesu li i zaslužene. Onda dalje pitamo hoće li biti beogradskih izbora i kada će se oglasiti Ustavni sud, a kada stiže izveštaj ODIR-a. Međunarodna istraga znači da vi nemate više sopstvene institucije. Zato željno iščekujemo izveštaj ODIR-a koji bi uskoro trebalo da bude objavljen. Bolesti 21. veka, depresija, anksioznost, šta su okidači, kako ih pobeđujemo i zašto često posežemo lekovima za smirenje? Neki način da ljudi plivaju kroz sve ovo što se dešava, jer ne može se ovo baš podneti na suvo, što bi se reklo. Alumaž. Dekolaž, listo. Upravo ste gledali lansiranje satelita davne 1995. godine. On će nakon decenija svemirskih istraživanja baš večeras pasti na Zemlju. Na kraju emisije pitanje na koje za sada niko nema odgovor, gde će tačno pasti. Nije tajna da funkcioneri i direktori javnih preduzeća imaju imovine i prihode koje običnim građanima zvuče kao nemoguće želje. Često se trude i da nešto od onoga što imaju sakriju od javnosti, a i od Agencije za borbu protiv korupcije. Ali i ono što je poznato nije malo. Sa nama je Petrica Đaković, novinarka Forbesa Srbije. Inače, pisala si tekst, Petrice, baš u vezi sa ovom temom i govorila si, odnosno pisala o imovini, odnosno o prihodima državnih službenika, ko je rekorder, to sve zanima, i koje si kriterijume koristila da bi ih rangirala. Pa za početak bih samo rekla nešto o kriterijumima. Dakle, naša ideja nije bila da mi nađemo ko su direktori koji imaju najveće prihode i najveću imovinu. Mi smo krenuli od toga da izaberemo neka strateška preduzeća i onda kada izaberemo 10 tih strateških preduzeća, da onda vidimo šta su direktori tih preduzeća prijavili od prihoda i imovine u Agenciji za borbu protiv korupcije. I to su kriterijumi. Ajmo da vidimo, evo sad ćemo da vidimo, to su znači kriterijumi, govorimo o pristupima ljudi koji vode strateška preduzeća. Evo, Dušan Bajatović je jedan od najpoznatijih. On je apsolutni rekorder. On je zapravo rekorder po visini prihoda i po vrednosti imovine koju poseduje. On je jedan od direktora koji imaju najduži staž od direktora koje smo mi istraživali. Pored njega po stažu je tu jedini Zoran Drobnjak, direktor Puteva Srbije, nešto stariji od njega. Od 2008. je Bajatović, je li tako? Jeste. Na toj poziciji. A Drobnjak je od 2007. Što se tiče Dušana Bajatovića, dakle, on ima mesečne prihode po nekoliko osnova. Dakle, on ima zaradu Srbijagasu, koja je najmanja od njegovih mesečnih prihoda i ima prihode koji su dosta veći u skladištu Banatski dvor, u Jugorozgasu, u Gastransu. I kao poslanik. I kao poslanik, da, to je skroman prihod. Ali se nije ni njega odrekao, jel da? Jeste. I tu dobijemo 4.158.023 dinara. Dinar, jeste. Pored toga, on je za 2022. prijavio agenciji i neke jednokratne isplate. Obično se odnose na bonuse u nekima od ovih preduzeća za neke prethodne godine i to su isto ozbiljni iznosi, više milionski. I to od 2008. da kažemo, da je od 2008. više manje... Dobro, njegova imovina se, naravno, kako protiču godine, povećavala, da, ali ishodno ovim zaradama koje on zaista ima i u kojima prednjači ozbiljno kada su u pitanju zarade direktora tih strateških državnih preduzeća, nije ni čudo što se njegova imovina... Da, da kažem, 16 godine na toj poziciji i dobio više manje sličan novac, tako da lako se to može pomnožiti pa da se vidi koji su tu iznosi. Hajmo dalje. Dakle, posle Bajatovića?
Posle Bajatovića, da, tu ima, dakle, mi smo istraživali 10 direktora, zanimljiv je slučaj Igora Braunovića, to je takođe kadar SPS-a, on ima nešto skromnije prihode, dakle, on ima poslaničku zaradu i ima zaradu u Srbija šumama, ima te 2/5 porodične stambene zgrade, ne piše koja je kvadratura u pitanju, i ima ovo građevinsko zemljište, odnosno ima trosoban stan od 70 kvadrata, slično kao i Bajatović, većinu je stekao kupovinom. Dobro, dakle, 2/5 porodične stambene zgrade i deo građevinskog zemljišta, znam da je u tekstu pisalo, garaža je ispod tog, jel tako, građevinskog zemljišta. Da, ovo je bukvalno ono što smo mi našli na sajtu agencije. Da, nismo ulazili, pošto bi to onda bio dugotrajan proces, nismo ulazili da tražimo od agencije pojedinačna objašnjenja na osnovu čega su oni, pretpostavljamo da oni su dužni da prijave imovinu i pretpostavljamo da agencija onda to proverava u katastru. Idemo dalje, ko je sledeći koga ste... Pa, ovo je, da, zanimljiv slučaj, je bivši ministar prosvete Mladen Šarčević, zato što nije naveden iznos njegove zarade u službenom glasniku, dakle on je odnedavno vede direktora službenog glasnika i nema podataka o tome koliko, da zapravo uopšte nema prihoda, dakle pošto nema podataka o tome kolika mu je zarada, u njegovoj stavci prihodi ne postoji ništa. Pa to sme? Znači, da li bi trebalo Agencija za borbu protiv korupcije da reaguje na to? Trebalo bi, pretpostavljamo da je to neka manjkavost, dakle, prosto nisu zabeleženi podaci o njegovoj zaradi, a sa druge strane, to ne vidimo na grafici, ali on i dalje ima određeni udeo u obrazovnoj ustanovi Ruđer Bošković, dakle, i vrtiću, i osnovnoj školi, i srednjoj školi. I to Agencije za borbu protiv korupcije isto nije nešto što... Da, to nije očigledno sukob interesa, da. Dobro. Dakle, od tih 10 strateških, dakle, izdvojilo si ova tri slučaja, čuli smo koji su bili kriterijumi na osnovu kojih su se birali. Ono što sada zanima sve nas, s obzirom na ove iznose, neke i nepoznate, pa možemo da ih zamišljamo i da maštamo koji su i koliki su, dakle, šta nas zanima? Da li misliš da su te plate primerene, ta primanja primerena, s obzirom na to u kakvim ekonomskim okolnostima, socijalnim i svi ostalim živimo, ali opet imajući u vidu da strateška preduzeća bi trebalo da imaju menadžere, jel da, koji bi trebalo da ih vode, koji, na primer, ne znam, ako govorimo o pošti, ako govorimo o EPS-u, ako govorimo o nekim preduzećima koje su velika, koje su strateška, eto. Dakle, da li u ovome svemu ima nešto što bi nas građane trebalo da zapita, zabrine? Da. Pa ako se tvoje pitanje odnosi na iznos njihovih zarada, ja ne smatram da je previsoka zarada 200 ili 250 hiljada dinara za direktora jednog strateškog državnog preduzeća. Ali to nije ovde suštinski problem. Ovde je problem ne to kolika je njihova zarada, nego način na koji su oni dolazili na tu funkciju i kriterijumi koji su tada primenjivani. Dakle, najveći broj, i to je ono što je opšte poznato, najveći broj direktora strateških preduzeća i državnih preduzeća, bilo da su oni u statusu javnog preduzeća, bilo da su akcionarsko društvo, bilo da su DOO, jeste u VD stanju duže od zakonom propisanog roka. Dakle, to je jedan problem. Zašto? Zato što... Da li je to ono, budi tu, pa pod znakom si pitanja sa radnim mestom i moraš da me slušaš? Da, očigledno je to, dakle, očigledno se iza toga krije zapravo to sa čim mi imamo problem celih, ono, sad već više od 2 decenije tranzicije, a to je partijsko zapošljavanje. Znači, način na koji su oni došli, tu najčešće bez konkursa, to nije profesionalni menadžment kome ti poveriš upravljanje preduzećem i onda od njega očekuješ rezultate. U toj situaciji bi ta njihova zarada verovatno bila i niska i ne bi bilo u javnosti te percepcije da oni zarađuju nedopustivo mnogo. Dakle, evo sada, na primjer, imamo direktora pošte, Đorđevića, znamo da su skoro poštari protestovali, da su govorili o tome da imaju 50.000 platu, da je bilo protesta i štrajkova tim povodom. Kako u tom kontekstu sagledavamo upravo ovo? Gospodin Đorđević nije menadžer stručan koji bi vodio poštu. Da, kada bismo imali profesionalni menadžment u pošti, taj menadžer bi vjerojatno imao duplo veću zaradu nego što bi imao
Zoran Đorđević. Ali bi iza njega stajali ili ne bi stajali neki rezultati. Ako je on uspešan menadžer, onda bi verovatno pošta funkcionisala racionalno i ti radnici u pošti bi imali neku zaradu koja je srazmerna životnom standardu, njihovom učinku. U svakom slučaju ne bismo imali polemiku zašto poštari imaju toliko nisku platu, zašto svako malo štrajkuju, da li u preduzeću ima korupcije. Zašto politički kadrovi vode preduzeće koje bi trebalo menadžeri. I za kraj, ono što je zanimljivo, neki direktori strateških preduzeća ipak nisu zavedeni, ne potpadaju pod te procedure agencije. Pa svakako jedno, kada meni barem kada kažete strateški važno preduzeće, moja prva asocijacija na to je EPS. Direktor EPS-a nije na tom spisku i kada smo pokušali, drugo ime koje smo tražili je Vladimir Lučić, generalni direktor Telekoma, kada smo pokušali da saznamo zbog čega, Agencija za borbu protiv korupcije nam je odgovorila da oni nisu javni funkcioneri i pošto nisu javni funkcioneri, oni nemaju obavezu da agenciji prijave svoju imovinu i prihode. Nisu javni funkcioneri zato što ih nije na tu funkciju imenovala vlada, nego ih je imenovao nadzorni odbor njihovih preduzeća u skladu sa statutima. Na moje pitanje, zbog čega je direktorka EMS-a, koje je akcionarsko društvo, isto kao što je EPS, zašto je ona javni funkcioner, a direktor EPS-a nije, odgovor je bio ona je postavljena od strane vlade, a on je postavljen od strane nadzornog odbora EPS-a. Da, to objašnjenje u ovoj sada situaciji pije vodu, ali očigledno tu ne postoji neko konzistentno sistemsko rešenje, jer ovo jeste taj period kada postoji namera, odnosno taj zakon koji je usvojen prošle godine, da se javne preduzeća promene pravnu formu i da postanu ili DOO ili akcionarsko društvo. EPS je to već uradio, ostali će postati. U svakom slučaju tu treba jedno konzistentno rešenje koje bi onda svima njima nametnulo da budu ili javni funkcioneri ili nisu javni funkcioneri. Hvala puno, Petrice, na ovoj analizi. Hvala. I sada razgovor nastavljamo sa Božom Draškovićem, profesorom univerziteta. Važno je da napomenem iz vaše biografije i da ste bili nekada u Agenciji za borbu protiv korupcije. Dobroveče, hvala puno što ste došli i što ćemo govoriti o ovome. Dobroveče. Nije ovo tema koja je nova, nije moguće ni ekskluzivitet Srbije, govorimo decenijama unazad u vezi sa svim ovim, ali kada ovako ponovo sad ovo stavimo na sve jedno mesto i poslušate, šta kažete? Pa, vidite, ovde postoji već u posljednjih 10 godina tendencija da se smanji pristup informacijama o funkcionisanju, upravljanju i zaradama u javnom sektoru. Kad kažem javni sektor, valja spremiti pažnju na jednu ključnu stvar. To je, možda budite u različitim oblicima svojine, ali obavlja poslove od opšteg interesa. Ovde govorimo o javnom sektoru gde je dominantno ili 100% ili delom država vlasnik, a obavljaju se funkcije od opšteg interesa. Naročito oblasti je energetike, saobraćajne infrastrukture, tako dalje, tako dalje. Ali mi imamo stalne promene zakona koje smanjuju prostor da dobijemo prave, potpune i jasne informacije o funkcionisanju, poslovanju, upravljanju, svakako i zaradama menadžmenta, odnosno prvih ljudi tih javnih preduzeća, odnosno u ovom slučaju mogu biti društva kapitala u svojini potpunoj ili delimičnoj države. Prema tome, ovo zašto je sada došlo, da imamo negde podatke, negde nemamo podatke, nastalo iz jednog prostog razloga, što je umeđu vremenu promenjen zakon i jedan broj ljudi koji su ranije bili dužni da prijavljuju svoje dohotke i svoju imovinu, sada to ne prijavljuju, pozivajući se na izmenjeni zakon o sprečavanju borbe korupcije, odnosno o prijavljivanju imovine. A zašto? Zašto je... Država je zapravo onaj ko donosi odluke, donosi zakone, je imao interes da van javnosti skloni u senku određeni ljude i određeni način funkcionisanja i njihovih zarada kako bi stvar ostala u senci van javnosti. Oni koji su ostali u javnosti su
isključivo to što su istovremeno i poslanici, pa kada je poslanik, onda upada u tu grupu nezavisno gde ima dohodke i prijavljuje ih tipa Bejatovića. Ali sada, zapravo, kad je reč o elektroprivredi, kad je reč o Telekomu, iako je kod elektroprivrede kao akcionarsko društvo država Srbija vlasnik u energetici 100%, bi bilo normalno da imamo potpune informacije kao i u slučaju Telekoma gde ne mora imati 100%. Ali je zapravo to sklonjeno u senku, u zavetrinu i mi više te podatke nećemo imati, odnosno nećemo imati mogućnost da dođemo do njih. A čekaj da vas pitam, profesore, dakle čak i kad ih imamo, dakle u slučaju Vladimira Lučića, na primjer, kao što ste rekli, ne znamo koja su njegova primanja, zaklonjen je zakonom, odnosno tim izmenama. Međutim, čak i kada postoje neke zakonski okviri, odnosno postojeći zakoni na osnovu kojih funkcioner mora da prijavi, mi tu kartonu njegovom ne vidimo. Na primjer, evo vidimo slučaj bivšeg ministra, odnosno sada direktora službenog glasnika, gospodina Šarčevića. Kako agencija zatvori oči pred tim? Njemu se očito gleda kroz prste. Pa kako? Možda je neki postupak. Zbog selektivne primjene zakona. Mi imamo opet dve ravni. Jednu ravan sužava se prostor zakonom, što je loše, i drugo što se ne primenjuje zakon, što je također loše. Prima on kaže, baš me briga što će me kazniti tamo nešto, dati mi neku opomenu, neću da prijavim. Razumete? Tako da je to suština u ovoj zemlji u čemu se tu radi. Ovdje stalno u javnosti izlazi prvi na listi Srbijagas, direktor Srbijagasa, i ovdje treba skrenuti pažnju na jednu stvar, što također nije dobro u ovom društvu, ali je i deo jednog šire konteksta. A to je da kada imate strani kapital u oblasti energetike, ovdje sada je to u slučaju snabdevanja gasa, transportom gasa, to je pravljenje kompanija koje je ova zemlja pravila sa strancima, u ovom slučaju sa Rusima, gde su te sedište tih kompanija suštinski vrlo često partnera u Švajcarskoj, a onda da ne bi pravili selekciju između stranog predstavnika odbora, direktora ili nadzornog odbora i domaćeg predstavnika, oni moraju imati isti nivo primanja po tim osnovama i tako se u toj mreži na njegovu sreću našao Bejatović. I to 16 godina, jel da? Ajmo, sreća 16 godina, i to je također loš način upravljanja u ovoj zemlji. Je li moguće da jedan čovek treba da pokriva sva ta mesta i kako on stiže, čak i da je genije, da pokriva na relevantan, na kvalitetan način te poslove? Mi imamo još jednu ključni problem u ovoj zemlji, što mi dovodimo na pozicije ljudi u nadzornim odborima, ranije upravnim odborima i direktorima, pozicije direktora, nekompetentne ljude, najčešće nekompetentne ljude koji su politički podobni, ali u korporativnom smislu, upravljačkom, nisu kompetentni. Zato imate to što se dešavalo svoje vremeno sa EPS-om i velikom krizom, zato imate tu situaciju u kojoj ćete vi, vam će radnici štrajkovati u pošti zbog niskih zarada. Zašto? Zato što neko loše upravlja i njemu je lepo kad primi 240.000, pretpostavimo, dinara plate, to je, pretpostavimo, 5 minimalnih zarada, plus sve što mu pripada uz to, ali ga baš briga za te zaposlene, za te radnike, njihove niske plate. Onda oni štrajkom moraju da se bore. To znači da imate loš sistem upravljanja. I onda ćete na kraju godine reći, pritežit troškove zaposlenih, vi ćete iskazati neku veliku dobit i reći, evo, ja sam uspešan. Pa nisi ti uspešan time što si minimalno platio zarade i doveo ih, tije ljude, na nivo socijalne izdržljivosti, nego nisi sposoban da praviš dobre poslove i da iz tog dela podižeš nivo zarada. To je ključni problem u ovoj zemlji. I to prolazi, profesore, ali kako i zašto? Zašto kod birača prolazi? Zašto kod građana Srbije koji sad, na primjer, ovo gledaju? Biću vrlo oštar. A kada je o ovoj temi govorili neki ljudi iz opozicije, sem načelno? Kada je ljudi iz vlasti, po ovim stvarima ljudi iz vlasti neće da razgovaraju uopšte, oni odmah to govore da je to napad na državu, napad na Vučića, napad već na šta. Znači, mi imamo sklonost da ne odgovore pred narodom, pred ovim glasačima, kako vi kažete, glasačima svakako. Govorimo i građanima ove zemlje, u čije su vlasništvu ta preduzeća o kojima pričamo. Mi nemamo
nezavisnu reviziju, mi nemamo odgovornost i nemamo profesionalno upravljanje. I mi, kod nas prolazi naprosto čitava stvar tako što neki od medija, i to nažalost dosta uzak broj medija u ovoj zemlji, otvara ovakve teme i niz drugih tema i traži rešenja za ovo ili predlaže rešenja, ali vi imate na drugoj strani većinu medija koje ovo ni za živu glavu neće otvoriti pitanje. Nije problem da treba platiti profesionalnu upravu. To nije problem. Ali onda morate imati profesionalno upravljanje i rezultate. Ali ne rezultate koje se temelje na ceđenju radnika, nego na poboljšanju funkcionisanja, zarađivanja i zarada. Da bi radnik imao bolju platu. Da bi bolje. I to je suštinski problem. E sada dolazimo do one, meni se čini, jedna od ključnih dimenzija. Ovde se politika i učešće u političkom životu već decenijama doživljava kao renta, kao politička pravo kada se izborite za vlast da rentirate društvo. I nije bitno da li ste sposobni, da li ste kvalifikovani, nego da li pripadate političkoj partiji. I mi imamo političko-partijsko upravljanje javnim sektorom i javnim resursima, gde se ne traži odgovornost u upravljanju, nego podobnost i odanost političkom vrhu. Kako se meri ta podobnost, odnosno odanost? Zato što ste vi rekli, govoreći o nekim ministrima, ministri možda imaju male plate, ali imaju skrivene prihode. Šta ste podrazumevali? Evo reći vam na to pitanje vrlo jednostavno. Vi postavio pitanje nizu ministara, pa i ministarki energetike. Zašto je napustila posao u inostranstvu, koju je imala u banci, koju je imala možda 7, 9 ili već koliko hiljada eura platu, možda i više, i došla da radi za platu od 1.500 eura. To je veliki problem. Oni to ne mogu da objasne. Znači imaju neke druge skrivene prihode koji su zatvoreni u okviru ovog sistema i koji im omogućaju moguće daleko veće zarade. Ali bez promene i profesionalizacije upravljanja i pomeranja političkog uticaja iz upravljanja i zameno političkog uticaja profesionalnim stručnim, onda ni plata od 3.000, 5.000, 10.000 uz one prethodne pretpostavke nije problem i treba da bude. Moraju se promeniti nadzorni odbori. Više od 50% ljudi u nadzornim odborima javnih preduzeća moraju biti birani po kvalifikovanosti i stručnosti, a ne po političkoj pripadnosti. Mi zapravo imamo zakonski ugrađenu stvar. Vlada imenuje članove nadzornog odbora u nekom javnom preduzeću, oni su po političkoj funkciji, po nekoj kadrovskoj funkciji. Bude tamo tu i tamo ponekad neko stručan, ali u kukolju kada imate dva zrna nemate nikakav efekat. A onda oni kobajagi biraju direktora. Ma ne biraju oni direktora. Njima također vlada kaže koga će da izaberu. Oni imaju svoju apanažicu tamo. Koje su to apanaže? To bih htjela, kad kažete skriveni prihodi, bez nikoga optužujemo, ali šta to mogu da budu skriveni? Šta je to? Oni mogu da budu, kad je članu i nadzornih odbora, nekih upravnih odbora, to je jedan. Jedan deo, ajde relativno, ali sad ga više nemamo u javnosti, jer nisu više funkcioneri, neki ljudi. Ali mogu da budu niz koruptivnih radnji, gde vi nameštate poslovi, zarađujete ogroman novac, jer vi kod izbora dobavljača izvršite selekciju, pa ćete uzeti dobavljača nekog koji vama treba i koji će vama dati proviziju i nije bitno kako će on da obavi posao. Pa najbolji vam je primer, čuveni slučaj dobavljača u Kostolcu, koji je trebao da uradi tih, ne znam, 10, 12, 14 kilometara te industrijske pruge, nije uradio ništa, dobio je novac. Pa je li neko misli da je tom dobavljaču, izvođaču, neko bio lud da mu pokloni novac? Pa nije. Imao je interesa da mu namesti taj posao i da od tog posla dobije novac i za njega, možda i za partiju, i za već koga. To su klasični modeli korupcije. Dakle, to se stavlja se nešto, kako vi kažete, u svoj džep, a nešto radi odanosti mora da se da i stranci. Pa normalno, to postoji čitava struktura. Ali je to teško sada bez nezavisnih istraga, a mi nemamo nezavisne istrage, bez nezavisnog sudstva, bez nezavisnog tužilaštva, bez ohrabrivanja ljudi unutar sistema da daju detekciju koruptivnih tokova finansijskih. Je li ima takvih ljudi u agenciji sada?
Ne, čujete nešto da agencije postoje. Moje iskustvo je bilo već kad sam ja bio u agenciji, bilo je već pola pod uticajem odbora političkih faktora. I kako je to izgledalo u tom trenutku, dakle, na tim sednicama? Pa nemaju etički. Jedan od tih koji je stalno tamo nešto insistirao sam bio ja i još par ljudi, među kojima i advokat Vujičić iz Zaječara. Mi smo insistirali nekim stvarima. I šta oni kažu? Ali ovi, čute i glasaju potpuno protiv. I vi pitate što? Vi ih pitate zašto, oni čute. Onda ja sam znao da bude malo oštriji, pa ih optužim direktno da saučešće u korupciji, ali njih je baš briga, oni budu nagrađeni od strane vlasti posle. Tako postanu opet članovi nekih upravnih odbora. Na kraju krajeva, i sudija, naš predstavnik u sudu do nedavno u Strasburu, profesor Lubarda s pravnog fakulteta, je bio jedan od ljudi koji si je našao dilove tamo da se nađe dobru saradnju sa vlašću da bi otišao u Strasbur. Da je on bio kritički, odnosno ne mora da bude kritički, ne treba da budeš kritički. Ti samo trebaš da budeš principijelan. I pravedan. I pravedan. Ali, znate, ako ste principijelni, onda vas nosioci političke moći neće nagraditi. Ali je to loše po društvo. Za njih je to neka korist, možda individualno velika, za društvo je to marginalni gubitak, ali za društvene tokove je to ogroman gubitak. Dakle, bez promjene sistema u koje i ova opozicija mora da kaže, ili ljudi koji pretenduju da zamene ovu vlast, da će se uvesti nova pravila u upravljanju javnim sektorom, nova pravila u kontroli budžetskoj kontroli i da će ljudi morati odgovarati za ono što su radili. Bez toga mi nećemo izvršiti i bilo kakav iskorak ka jednom normalnom društvu. I to je ono ključno pitanje, ključni problem. Zato treba govoriti vrlo otvoreno, vrlo precizno o ovim stvarima, bez ikakve zadrške i bez ikakve mržnje. Prosto to moramo raditi. Da. Dakle, znamo kako, samo ne znamo kada ćemo. To je otprilike siže svega ovoga što smo pričali. Hvala vam puno, profesor, što ste bili gost N1. Idemo sad na kratke reklame, pa se vraćamo u studiju. Idemo na vesti koje su obeležile dan. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Emanuel Žiofre, kaže da se željno iščekuje izveštaj ODIR-a o izborima u Srbiji, kao i da se srpska vlada ohrabruje da što pre sprovede preporuke iz tog izveštaja. Ovu mogućnost ponovo odbacuje premijerka u tehničkom mandatu, Ana Brnabić. Mi smo nakon izbora pozvali da se ozbiljno preispitaju sve tvrdnje o neregularnostima i isticali da mora da postoji snažan izborni okvir, kao i da se sve slabosti koje je zabeležila OEBS-ova misija reše. Zato željno iščekujemo izveštaj ODIR-a, koji bi uskoro trebalo da bude objavljen, i želimo da podstaknemo vladu da što pre sprovede preporuke koje budu sadržane u tom izveštaju. A međunarodna istraga znači da vi nemate više sobstvene institucije, da postoje stranci koji mogu da dođu i da rade šta god žele u vašoj državi, uključujući i da ispituju vaše građane. To je jednako okupaciji. A dok se čeka nova sednica Skupštine 1. marta, burno u redovima onih koji su ključni za budućnost beogradske vlasti. Tokom dana stigla je vest da su pokret Mi glas iz naroda napustili Branimir Nestorović i Aleksandar Pavić. U saopštenju petorice osnivača navedeno je da Nestorović nije dobio podršku za predsjednika buduće stranke i da je demonstrativno napustio pokret. Nestorović sa druge strane kaže da je na sastanku bilo problema, čak i pretnji fizičkim nasiljem među osnivačima i da jeste tražio da ima i predsjedničko ovlašćenje, ali da pokret nije napustio. Tužiteljka Višeg javnog tužilaštva Jelena Stevančević izjavila je za N1 da veruje da stalan posao u tom tužilaštvu na nedavno održanom konkursu nije dobila jer, kako kaže, nije bila poslušna. Ona je odbila da pred sudom zastupa optužni predlog protiv policajaca koji su učestvovali u otkrivanju Jovanjice. Da bih postupala, ja sam tražila obavezno uputstvo. Da sam dobila obavezno uputstvo koje treba da donese jedna komisija iznad našeg državnog organa, mislim iznad znači Višeg javnog tužilaštva, ja bih morala da postupam, ali to je jedan put, jedna procedura koja traži vreme. Bez toga svakako nisam želela. Nakon što sam stavila taj zahtev, iznela određene razloge, proteklo je neko vreme, bližio se taj dan glavnog pretresa,
Nekoliko puta je predmet dolazio kod mene, ja sam vraćala tužiocu u vrlo kratkim vremenskim rokovima, ali mislim za dan, dva, ja mislim, pre glavnog pretresa. Umeđu vremenu je bio taj glavni pretres, neko je iz nekih drugih razloga nisam otišla i nakon toga sam videla jedno, pa mogu reći, reagovanje, saopštenje Višeg javnog tužilaštva na zvaničnom sajtu državnog organa da neće postupati više u tom predmetu zbog sumnje u moju nepristrasnost. Moram reći da smatram prvenstveno to jednim ličnim, ne samo napadom ličnim na mene, već i samim tim napadom na moj profesionalni integritet i opšte poslovni integritet. Tek treći put za skoro tri godine održano je pripremno ročište u slučaju Jovanjica 2. Na ročištu zatvorenom za javnost troje branilaca iznosilo je svoje predloge i ocene. Pored Predraga Koluvije, na optužnici je još 8 pripadnika policije i bezbednostnih službi. Oni se terete da su osim obezbeđivanja imanja vlasniku Jovanjice dostavljali poverljive podatke iz bezbednostnih službi i obezbeđivali falsifikovane isprave. Ovaj sudski proces, koji je i dalje na početku, trebalo bi da rasvetli veze vrha bezbednostnog aparata sa vlasnikom plantaže marihuane. A više od dva meseca od decembarskih izbora Srbija ima skupštinu, ali nema predsednika, Beograd nema ni skupštinu, opozicija pauzira proteste, čeka naredne poteze vlasti, predsednik Aleksandar Vučić od ponedeljka najavljuje konsultacije o novoj vladi. Sve se ovo dešava u iščekivanju izveštaja međunarodnih posmatračkih misija o zabeleženim izbornim nepravilnostima, domaće institucije na predate prijave za sada ne reaguju. Oglasio se Ustavni sud, kažu, formirali smo dva predmeta, raspoređeni su sudijama izvestiocima i određen je njihovo obrađivač. Šta ovo znači? Pitamo Miodraga Jovanovića, profesora Pravnog fakulteta i jednog od osnivača Proglasa. Dobroveče i hvala puno što govorite za N1. Dobroveče. Hajde da nam objasnite. Dakle, razumeli smo ovo saopštenje koje sam citirala, bilo je pre 10 dana Ustavnog suda. Šta to znači? Formirani su predmeti, odnosno dva, i dodeljeni su dalje sudijama. Šta to znači po zakonu, po poslovniku? Pa ne bih ja ulazio u nekakve finese pravničke da bi građani mogli da razumeju o čemu razgovaramo. Jednostavno ono što je važno jeste da su predmeti, dakle, upravo to uzeti u rad, ali ono što sada očekujemo jeste da se zapravo nešto i dešava s tim predmetima. Ta procedura koja je pokrenuta je vrlo specifična, ona je posebna procedura i jedno od pravila te procedure nalaže da se zapravo svi oni prigovori koji su izneti u zahtevu za poništavanje izbora da se stave na odgovor organima koji su targetirani, odnosno koji su u tim zahtevima označeni kao najproblematičniji, a to bi recimo bile izborne komisije, primerice, i ja bih očekivao da je do sada taj korak već preduzet. Ono što bih takođe voleo da se desi, to je da u nekom trenutku u vezi sa ovim zahtevima budu održane javna slušanja. Ustavni sud na to nije obavezan, ali bi zarad legitimnosti tog organa, zarad poverenja građana i javnosti u rad ustavno-sudske instance, to bilo svakako nešto što je poželjno. Kako bi to izgledalo, javna slušanja? Dakle, to je nešto što se u određenim situacijama se Ustavni sud odlučuje na takva javna slušanja. Prosto njihova osnovna funkcija je da upravo pozvani eksperti u određenoj ustavno-pravnoj materiji iznesu određena stanovišta koja bi trebalo da pomognu i Ustavnom sudu da dođe do adekvatne odluke. A kakva bi odluka mogla da bude? Dakle, kakva odluka u ovim slučajevima može da bude? Odluka može da bude to da se poništava izborni proces, bilo u celini ili delimično,
ili da se ne poništa. To su opcije koje su zakonski moguće. I poslednja stvar koja je svakako važna jeste da, a mislim da su građani već do sad sa time upoznati, jer je na to pitanje se mnogo nas pravnika izjašnjavalo, Ustavni sud nema rokove u kojima odlučuje o tom pitanju, ali je posve jasno iz prirode ovih slučajeva da oni nalažu jednu vrstu urgentnosti. I na protestu koji smo održali 30. decembra, a koji jeste okončan baš pred Ustavnim sudom, ja sam izgovorio tu rečenicu da građani ne smiju dočekati sretenje bez jasnog odgovora. A jesmo. To na neki način me nije mnogo iznenadilo, ali u svakom slučaju mislim da postoji jedna vrsta vrlo opravdanog javnog interesa. Tako je, javnog interesa koji stavlja ne samo pritisak, ali stavlja Ustavni sud u poziciju da prosto o takvom jednom pitanju što pre odluči. Dakle, kako, na primjer, izgleda sudijama, na primjer, Ustavnog suda ili bilo kom sudiji ili tužiocu na kraju koji je dobio predmet koji se tiče izbornih nepravilnosti, a bilo ih je dosta, kada čuje, na primjer, predsjednika Srbije koji kaže sve čisto da čistije ne može da bude, ili premijerku koja kaže izbori su održani u potpunom duhu demokratije, nije bilo nikakvih zloupotreba. Kako oni to čuju kad ispred sebe imaju predmet koji imaju? Mislim da je svima jasno kako čuju. Čuju kao jednu vrstu pritiska, kao jednu vrstu poruke kako treba da postupaju, i u sistemu koji je napravljen, u sistemu gde su razgrađene institucije i gde dobijamo zapravo vlast jednog čoveka, vrlo je jasno da se to čita kao neka vrsta instrukcije kako treba postupati. Ono što je naravno strašno jeste što smo se mi kao društvo sa tim pomirili, da to otprilike jedva da reagujemo više na takve komentare koji nesumnjivo zadiru, prejudiciraju, zadiru u nadležnosti domen tih institucija koje treba o takvim ozbiljnim optužbama da donose odluke. Da. Građani su vama, vi ste ih pozvali, Proglasu kažem, su dostavljali isto i videomaterijale i svoje dokaze o izbornim nepravilnostima. Rekli ste napravit ćete jedan film koji ćete predati Ustavnom sudu. Film je i dalje u izradi. Kada će biti gotov? Biće predan Ustavnom sudu, pretpostavljam, ali da li će šira javnost moći da vidi? I šta je sadržaj? Da, građani su slali, odazvali su se pozivu. Dosta toga je naravno poslato već ranije Crti. Mi smo u sadejstvu i saradnji sa Crtom napravili jednu vrstu filtriranja tih sadržaja. Da, svesni smo da smo malo odužili sa pravljanjem tog filma, ali nismo naravno odustali od te ideje. Ono što, zašto smo delom odužili, jeste upravo to što smo shvatili da ne možemo uporedo sa predavanjem ovih zahteva za poništavanjem izbora završiti materijal, i onda smo prešli na jednu vrstu plana B, da dobijemo u nekom, ajde da kažemo, čisto filmskom smislu atraktivniji sadržaj, odnosno jednu vrstu dokumentarnog svedočanstva o ovoj izbornoj krađi. I naša je procena da će to biti neka prva nedelja marta, kad očekujemo da ovaj film bude završen, i sa tim filmom će krenuti i akcije, dalje akcije Proglasa, koje će zapravo biti ono što smo i radili u prethodnom periodu, a to je odlazak u različite sredine u Srbiji. I dalje, dakle, od početka marta planirate da vratite... Pa to je nekakva trenutna ideja.
Naravno, dosta toga zavisi od dešavanja, ali pošto smo mi izašli sa setom uslova, nismo jedini, CRTA je takođe govorila o nekakvim neophodnim uslovima. Na kraju krajeva same političke partije opozicione su u tom pravcu i delovale ka Evropskom parlamentu i Evropski parlament je u svojoj rezoluciji takođe govorio o nekakvom i to znatno širem opsegu mera i na kraju ćemo dobiti taj ODIHR-ov izveštaj koji verovatno se neće dramatično razlikovati od onog što je već bilo preliminarno mišljenje, a tamo smo videli takođe sijaset zamerki i zahteva koji idu u pravcu tih izbornih uslova. To je ono što je sledeće, da se svi segmenti društva koji se ne slažu sa tom lakonskom konstatacijom da su izbori bili nikad pošteniji, nikad bolji, već naprotiv smatraju da je reč bilo o jednoj velikoj izbornoj mahinaciji i krađi. Dakle, svi segmenti društva treba aktivno da se uključe u borbu za što bolje uslove. Kad kažem što bolje uslove, svestan sam da neće biti idealnih uslova, nema nacrtanih idealnih uslova. Ta borba za uslove, odnosno ti uslovi, možete ih zamisliti kao jednu vrstu kontinuuma na koje te tačke, gde su oni koji su najprihvatljivi ili gde su oni koji nikako nisu prihvatljivi, je očigledno pomična i stvar je političkih različitih procesa, ali Proglas je osetio da je potrebno izaći i na neki način postaviti jednu vrstu prvobitnog okvira unutar kojeg je svakako moguće razgovarati preciznije o svakom od tih uslova. Da, posle ćemo o uslovima. Sad bih vas vratila na ovaj film koji je u pripremi. Dakle, šta vam je bilo tu najupečatljivije? Dakle, šta su vam građani slali? Šta ste tu u svom tom materijalu koji ste pretpostavljamo videli biste izdvojili? Šta vas je najviše iznenadilo? Pa nije nas ništa posebno iznenadilo jer je dosta materijala već kružilo po internetu. Znate, najveći broj tih snimaka upućuje na ono što je zapravo bilo sistemska prevara na ovim izborima i tiče se tog mešetaranja sa biračkim spiskovima, upisivanja lica bez ikakvog pravnog osnova, davanja prebivališta. I to su zapravo ti prethodni koraci koji Boga pita koliko dugo se zapravo preduzimaju da bismo došli do tačke u kojoj na sam dan izbora vi nemate i to je sad... U Srbiji je prošle godine potrošeno više od 5 miliona kutija lekova za smirenje, pokazuju podaci Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Često korišćenje tih lekova ne iznenađuje stručnjake, ali upozoravaju da je problematično uzimanje na svoju ruku. A ime i toga priznaju van kamere neki od građana sa kojima je razgovarao naš reporter Miloš Đošić i kažu da se tako lakše podnosi realnost. Gledamo prilog pa se vraćamo u studio. Daniela kaže da je bila osetljivo dete, a teskoba i strah najteže su je pogodili kada se odvojila od kuće zbog studija u Beogradu. Ja sam recimo imala veliki strah od vrtoglavice, nesvestice, odnosno sinkope i uvek sam imala te simptome. Plitak dah, vrti mi se, imam utisak da mi noge otkazuju. Tada se prvi put susrela sa lekovima za smirenje. Ja dođem na ispit i ja se i dalje tresem. Možda to sigurno ima neki sedativni efekat, možda ima i efekat da se malo smanji briga i sama teskoba, ali ja i dalje osjećam sve te simptome. Simptomi su bili još tu, jer kod anksioznosti rešenje nije samo u lekovima.
To je samo jedno pomagalo, eto, rekao sam štaka kao ortopedsko pomagalo, na nekom momentu je bitno olakšava, ali štaka neće sama po sebi doneti ozdravljenje, recimo, udu koja ima frakturu. Jednostavno, to je kompleksni proces gde je to samo jedan fragment u okviru lečenja. To pomagalo iz raznih razloga koristi se u Srbiji u milionima kutija godišnje. Iz Republičkog fonda kažu za N1 da je 2023. na teret osiguranja izdato ukupno 5,4 miliona kutija anksiolitika, a najprepisivaniji je bromazepam sa 2,6 miliona kutija. Kada se dodaju lekovi koje ne pokriva osiguranje, već se kupuju, broj potrošenih kutija sigurno je veći. Svi koji uđu u dom zdravlja, oni ga koriste. I uzimaju bez, da kažem, stručnog nekog nadgledanja ili znanja. Ima utjecaja dosta i od doktora, od lekara. Oni sugerišu da se to pije. To mi je prepisao lekar zbog kičme. Aj, malo mi smirovanje. Koliko sam negde čula ili pročitala, mislim da taj lek izaziva određenu vrstu zavisnosti. Znaš šta, kakva je situacija u zemlji i malo smo popili. Trebali smo i više da popijemo. Ne može se ovo baš podneti na suvo, što bi se reklo. Kao jedno jurenje repa, imate savremen život, imate zahtev pred, znači, mladim, svim ljudima, ne bih samo mlade, znači svim našim i građanima, zahtev tu jednu brzinu koja dovodi do tegobe iz anksioznog spektra, onda posezanje za anksioliticima koji su dostupni, to je pitanje dostupnosti, i onda jedan izostanak javljanja, znači javljanja na lečenje, javljanja i dalje, znači vođenja lečenja profesionalno. I tu negde zastanemo. A to nisu lekovi koji se smeju koristiti na svoju ruku. Oni mogu uticati na vožnju, posle dužeg korišćenja stariji ljudi su skloni padovima, a povećavaju se doze i razvija klasična zavisnost. Jedan isti lek koji je propisan meni, vama može da napravi tešku havariju u organizmu, jer vi možda imate neko oboljenje koje ja nemam, a gde je taj lek kontraindikovan. Znači, nikako ne uzimajte lekove od komšije, prijatelja, rođaka. Na početku Danijela je ispričala svoje iskustvo sa anksioznošću. Ona je danas okupaciona terapeutkinja i pomaže drugima da nauče da se nose sa stresom. Tehnika disanja je promjena trenutnog ponašanja. Znači, ja sad fokusiram na to da pravilno dišem, a ne na samu misao. Progresivna mišićna relaksacija. Izađem u šetnju na pola sata. Odem u prirodu. Možemo da promenim ponašanje tako što ćemo otići u drugu sobu, nešto srediti, uraditi nešto što čeka dugo. Možemo promenim ponašanje tako što ćemo uraditi, ne znam, 10 čučnjeva, na primjer. I odmah automatski će se naše misli promeniti. A danas, kako živimo u veoma brzom vremenu, verovatno se ni ne čujemo tako često s nekim dragim ljudima, pa je nekad i to dovoljno da pozovemo nekog. A farmaceuti savjetuju promjenu navika, da se anksiolitici zamene biljnim i prirodnim varijantama. Miloš Đošić, N1 Beograd. Zbog čega se lekovi piju, a odlazak na psihoterapiju ostaje stigma, koji su sve okidači za depresiju i anksioznost, koliko umemo da ih prepoznamo na vreme, ali i zašto je u svemu tome i sve više mladih. Naša gošća je psiholog Tatjana Prokić. Dobroveče, dobrodošli. Hvala vam puno što govorim o ovoj temi. Veoma važna tema. Dakle, evo, čuli smo jednu od anketiranih. Kakva je situacija? Malo smo ih i popili. Šta vam govori? Ona je to rekla kroz osmeh. Ali šta vam govori? Dakle, ta rečenica je li ona alibi za nemogućnost sopstvenu da se sa ovim problemima izađe na kraj ili ne? Ja nekako imam utisak da mi tražimo brze rešenja. Mm-hmm. Lekovi jesu neko brzo rešenje koje kaže, ok, ako sada popijem nešto, sigurno će mi biti bolje. Tako da, to su neka brza rešenja koje nama pomažu da budemo bolje. I taj neki deo razmišljanja zašto ne idem na psihoterapiju, pijem lekove, upravo dolazi iz toga da, ali ako idem na psihoterapiju, ja moram da se posvetim tome. I da pričam. Moram da radim i moram sa nekim da pričam. A možda mi sramota od samog sebe da priznam sebi neke stvari i da kažem da imam problem. Ovako popijem lek, jedan, drugi, treći, možda malo ne razmišljam koliko to izaziva zavisnost. Razmišljam o tome da meni bolje posle tog leka. I krećem da ga konzumiram neko određeno vreme, a onda dođem u kontakt s tim da ja u stvari ne mogu da se odviknem od njega.
svi ti bromazepami koji se piju i tako dalje jesu nešto što mi imamo prosto u našoj kulturi i što posežemo za tim kao za nekom pilulom spasa. Ok, ako ne mogu da zaspim, ajde malo da uzmem bromazepam. Ako se malo uzbudim, ajde da uzmem bromazepam. Meni je lekar bromazepam prepisao za kičmu, kaže žena. Prosto, to je lek koji se ranije pio kao brufeni. Nekako ranije smo umeli da kažemo one roze pilule pomažu za sve. Imam utisak da je to sada bromazepam, bensedin ili leksilium. Kako da to ne bude tako? Kako edukovati ljude da za kičmu nije potreban bromazepam, nego možda šetnja, možda vežbe, kako objasniti lekarima i sprečiti tu očigledno prekomerno izdavanje recepata. Dakle, negde jeste problem. Zašto ne osvestimo? Nemamo svest o mentalnom zdravlju, jel da? Da, svest o mentalnom zdravlju, mentalnoj higijeni, to je nekoj, kako koleginica kaže, prvoj pomoći psihološkoj koju svako od nas treba da ima u džepu kada nam nekako nije dobro, kada osjećamo da nam se nešto dešava u organizmu, kada osjećamo da smo uznemireni, povišeni ili nam se nešto dešava, nije kod nas dovoljno razvijena. Mi dovoljno ne pričamo o tome. Ne pričamo o tome i na televiziji, ne pričamo o tome ni sa našom decom, ne pričamo o tome sa našim roditeljima. Naši roditelji sa nama nisu pričali o tome. I samim tim mi bivamo jako konfuzni kada treba nešto da objasnimo, pre svega našoj deci ili našim prijateljima i slično. A što se tiče... Kad treba da objasnimo, ajmo, ovo je vrlo zanimljivo i ajmo, želim tu da vas zaustavim. Dakle, bivamo veoma konfuzni zato što šta? Ne možemo da objasnimo emociju. Pre svega, tako je, mi emociju treba da razumemo i objasnimo samom sebi. A time se nismo bavili. Naprimjer, evo, hajmo sada da onaj ko nas gleda, da razume i da možda primeni to na sebi. Možda možete da mu pomognete. Ovako. Dakle, ja se osjećam uznemirenje. Osjećam uznemirenje. Ako osjećam uznemirenje, ja moram da znam odakle to uznemirenje dolazi. Ja sam danas imala težak dan na poslu. Jako nisam dobro zbog toga. Ja sam iznervirana, umorna, došla sam kući u nekom određenom stepenu ekscitiranosti i ja prosto imam poligon svoju porodicu koja me čeka s određenim zahtevima. Dete treba da uradi domaći zadatak, treba da ga odvedem na sport, treba da pripremim večeru, treba da se ja sredim za tu sutrašnji dan i sigurno dolazi negde do okidanja. Ko će biti najslabija karika, zaista zavisi. Ali dosta puta se dešava da mi nekako dođemo, da ne možemo sebe da samoregulišemo, ne znamo šta da uradimo sa tim i nekako mi bivamo nervozni, svu tvoju nervozu iskaljamo na našoj porodici, bliskim članovima, prijateljima i sl. Onda nam posle toga bude krivo. I posle toga nismo okej zbog toga što se to desilo. Ali onda prođe neko vreme kada se to desi. Mi smo doživjeli trenutno olakšanje. Mi smo rekli, jel, sinu da to nije u redu, da on sam treba da radi domaći, da ne možete večeras da napravite večeru, da svako večer pravite tu večeru, pa valjda oni mogu jednom sami da to urade, bez obzira što jedno ima 9, druge 11 godina, ali nema veze. Ovo, ja sam u tim godinama to radila i krećem u taj neki deo pražnjenja. Ni ne shvatamo da mi to upravo to radimo. Zato što šta? Nismo razumeli svoju emociju? Zato što nismo razumeli da smo uznemireni. Nismo razumeli da nam treba time out. Nismo razumeli da možda kada se dovezemo kući treba da izađemo iz tog auta. Kažemo, ja sam uznemirena. Ok, psihološka prva pomoć. Ja znam da meni pomožu, kako kaže koleginica, čučnjevi, disanje, šetnja. Razgovor sa najboljom prijateljicom gde ćemo kažemo bio mi je grozan dan. Ali to mora da izađe negde napolje. Pre nego što se uđe u kuću. Pre nego što se, recimo, eto primjer. Pre nego što se uđe u kuću. U ovom primjeru. Ja moram da znam da sam ja uznemirena. Kako ja vidim da sam ja uznemirena? Znoje mi se ruke, na primjer. Logoreična sam, mnogo pričam. Ja te neke stvari moram da primetim. Telo mi reaguje. U telu mi je, osjećam da se gušim ovde, osjećam uznemirenost u grudima. Deca to jako lepo opisuju kada su mala. Kako? Ona tačno znaju kada su uznemirena. Kada oni crtaju svoju uznemirenost, oni kažu, ovoj, nogice mi se tresu. I u glavi mi je toliko crveno, crveno, crveno da hoću da eksplodiram. Mi to ne znamo da primetimo. Mi to kada primetimo, bude kasno i bude nam jako žao. U redu. Hajde da se vratimo korak unazad pa da to primetimo. U tom trenutku, dakle, kada smo, ne znam, parkirali kola da dođemo u kuću ili parkirali kola da dođemo na posao umorni ili šta god, osjetimo sve to i radimo šta? Kažemo sebi? Kažemo sebi, ok, šta meni najviše sada može da pomogne? Taj neki deo toga kako se mi vraćamo nazad, kako se mi ventiliramo i kako se mi uzemljujemo, zavisi od svih nas. Nije svuda isti. Nekom će prijati čučnjevi, meni to se
sigurno neće prijeti. Nekom će prijeti disanje, taj neki mindfulness, svesna pažnja, ok, 3, 4, diši duboko, taj neki deo tapkanja. Prosto svako ima neki različiti način na koji može da se umiri. Imam utisak da mi nemamo pojma o tome. Mi nemamo pojma kako mi sebe možemo da umiremo. Mi znamo da mi kad uđemo u kuću, mi smo jako nervozni, mi puknemo i posle toga osetimo izvesno olakšanje. I posle toga odmah osetimo da nismo okej. Okay. Ali u kolima imamo zadatak da kažemo okej, danas mi je bio grozan dan. Iznervirala me šefica, iznervirala me koleginica. Pa baš nisam uspela danas. Poslala sam neki jako grozan mail i sve pošlo naopako i mnogo mi je grozno sada. Osjećam se baš loše. Osjećam se tužno, uznemireno, kako god. Šta god osjetimo, treba da kažemo sebi. A šta u stanjima, na primjer, dakle, vi ste psiholog, šta je onim stanjima u kojima vi vidite da psihoterapija sama po sebi ne može da pomogne i kada je trenutak da nekoga sa depresijom, anksioznošću, bilo čemu, bilo čime, pošaljete kod psihijatra, na primjer, na propisanu neku terapiju ili tako dalje. Dakle, kako razlučujete te situacije? Ja kao psihoterapeutkinja svoje klijente, ukoliko primetim da postoji situacija na prvom razgovoru koji ima veze sa subdepresijom, proveravam kroz izvesna pitanja kako im je, kako provode dan, koliko ne mogu da ustanu iz kreveta, koliko dugo to traje. Da li imaju problem da se istuširaju? I slično, ukoliko mi odgovore pozitivno na puno pitanja, ja im kažem, mislim da će nam biti potrebna pomoć psihijatra. Dakle, upravo to, postoje razlike u kojima smo samo trenutno anksiozni, iznervirani, tužni, razočarani u sve, a postoje i ove situacije koje zahtevaju ove lekove o kojima pričamo. Neizostavni tretman, onda se ta osoba upućuje kod psihijatra na jedan način da ja tu volim i da objasnim da to, kada slomimo nogu, mi nemamo nikakav problem da odemo kod ortopeda i uzmemo gips. Kada nam nije dobro, odemo, imamo grip, odemo da uzmemo neke suplemente, bakterije, antibiotik. Ali zašto je problem da se ode kod psihijatra? Zato što njima potpuno porazno, većina klijenata diskutuje o tome zar je moguće da sam ja doživeo da moram da idem kod psihijatra. A šta to znači? To njima strašno. Ja doživeo, ja sam super čovjek, super žena, pa nisam mislila. Da, tome da bude lični poraz. Tome da bude tako neki moment toga dotako sam do života. Pa kako ja kod psihijatra? Zašto se ovo meni dešava? Ali možemo bez. Ali ajde da pokušamo još 2-3 seanse pa da vidimo kako će ići. Ja odmah vrlo transparentno kažem, ja mislim da nam treba. Treba nam sada. Neko ko će vas pratiti, ko će uspeti da nekako sa tim nekim lekovima pomogne ovom našem procesu. Ja neću da vi ne dolazite na psihoterapiju. Ja samo mislim da nam ona može pomoći, lekovi mogu pomoći da se mi što pre iščupamo iz ovog stanja. I da nađemo svoje te mehanizme, coping mehanizme, sad ne znam kako da ih prevedem, koji će nama pomoći kada sledeći put dođe možda do trenutka da se osjećamo slično i da osjećamo da tonemo, šta mi konkretno sa sobom možemo da uradimo da nam bude bolje. Da se zagrlimo. Da se zagrlimo, da nekako kažemo sebi okej, sada vidim da nisam u redu, neću očekam 3 meseca da ne ustanem iz kreveta da bi pozvao psihološkinju, a ne psihijatra. Već ću reći, ok, sada nisam u redu, dešava mi se već nedelju dana nešto, ajde da vidim šta je to. A da li ste imali možda neke klijente koji su upravo ovo o čemu smo, što je i tema, popili preveliku, pili kontinuirano preveliku količinu? Ima dosta. I kako ide odvikavanje? Ima dosta. Obavezno uz pomoć psihijatra ide odvikavanje. Rivotril je recimo isto lek koju koriste kao kokice. A Rivotril je? Da, anksiolitik. Rivotril je isto lek koji se zloupotrebljava. Ali pripisuju ga lekari, jel da? Pripisuju ga psihijatri. Ali onda ga oni pripisuju kao kokice, jel da? Da, oni ga pripisuju. Ne, ne, ne. Svaki psihijatar koga ja poznajem apsolutno savjesno pripisuje Rivotril. Znači koristi se određeno vreme, obzirom da sam psihološkinja, ne bi se išla tamo da pričam o tome, ali oni procene koliko se to koristi, jasno stave do znanja koliki je vremenski rok da se to konzumira. Naši klijenti, pacijenti, to ne rade tako. Oni vide da kad su krenuli da ne piju to više, jer im je rečeno da ide u odvikavanje, oni malo to uzmu. 1/4, 1/2, pa ne mogu bez toga, pa onda mene obmanjuju, pa možda i psihijatra obmanjuju i tako dalje, jer ne mogu, sami ne mogu da sebi kažu, ok, ja ovo više neću da radim. Da ne bismo došli u te situacije, kajmo da se vratimo na početak one priče, u kome kažete da deca najbolje objašnjavaju te trenutke uznemirenosti, kako da roditelji
ne dopuste da deca zaborave upravo to, crveno mi je i tako dalje. Dakle, kako da roditelji pričaju sa decom o tim temama i o važnosti prepoznavanja emocija i poštovanju svojih emocija i emocija drugih, da oni to ne bi zaboravili u nekom odraslom dobu. Da im ta detinje prepoznavanje emocije ostane. Da. Samo neko edukovanje roditelja koji ide u pravcu toga kako se ja osjećam, koje su moje osjećanja, koja je moja samosvest o tome, samospoznaja sobstvenih osjećanja jeste jako potrebna da bismo to prebacili deci. Jer ako mi sami po sebi imamo način da mi ne govorimo o našim emocijama ili kažemo nemoj da plačeš, nemoj da si takva beba ili slično, naša deca dobijaju izvesne zabrane. Mi nekako moramo da osvestimo taj deo kod sebe i da tim nekim, kako vam kažem, radom na sebi u stvari mi saznamo kako smo mi, šta mi konkretno radimo i kako se mi osjećamo da bi to mogli da prenesemo svojoj deci. Način kada vidimo da oni to kažu, treba da podržimo. Da kažemo šta još. Jedan moj mali klijent koji je imao razvod roditelja, kada smo radili na tom nekom delu osjećanja, u jednom trenutku došao 5,5 godine imao, rekao, ja sad znam kako se osjećam što su se roditelji razveli. Ja nisam uplašen, ja sam razočaran. On je to prepoznao. On je to prepoznao, jer smo učili o tim osjećanjima. On je znao da ima sreća, tuga, uplašen uplašen i to je to. On je saznao još neke stvari kako ljudi mogu da se osjećaju. Razočaran. I to je krenuo da koristi. Ja sam razočaran, autentično bio razočaran, da. Nisam uplašen. Kratko samo, evo ako je moguće, kratko, a ne bih volila da odete iz studija da vas ne pitam. Dakle, dobro. Kada vam klijent kaže, vidite u kakvoj političkoj situaciji živimo, ekonomskoj situaciji, globalnoj, rat u Ukrajini, dakle, sve ovo što se dešava, što on svakodnevno zapljuskuje, kako onda ja mogu da budem okej? Šta mu vi kažete? Dakle, na koji način da napravi tu vrstu otklona? Da, ja volim da kažem da svi možemo da odemo u to neko razmišljanje u svetu je potpuna katastrofa. Globalno zagađenje, ratovi i sl. Ali iz tog nekog zoom outa ja uvek kažem, ajmo zoom in, ajmo ono što je dobro. Ajmo ono šta ste vi danas dobro radili. Šta je, koje su vaše snage? Sigurno imate nešto dobro. I počinjem da nekako osnažujem da se razmišlja o tom nekom delu. Nekako najveće obmane kada mislimo da nam nije dobro, mi odmah nađemo te puno nekih alibija zbog čega stvarno ne može da nam bude dobro. Ali ajmo nazad, ajmo da se spustimo, ajmo da uđemo unutra, da vidimo ono koje su naše snage? Kako da ovaj naš svet bude bolje? Kako da ne znam, makar i mikro, jel da? Makar i mikro, makar da pokupimo to nešto svoje đubre na ulici ili da zasadimo nešto ispred zgrade ili da se nekako potrudimo da taj neki naš mali svet bude bolje. Da. I to nekako volim da pospešim kod svakog od njih koji dođu kod mene. Ili imam klijente, nemam pacijente. Da, klijenti. Vrlo važno. Vrlo važno da su oni klijenti, nisu pacijenti. Hvala vam puno. Hvala vama što ste me pozvali. Hvala vama što ste pričali o ovoj temi. Čeka se nenavođeni pad RS-2 satelita na Zemlju. Sve operacije završio 2011. godine, od kada se postepeno spuštao, u nekom trenutku će preći u nekontrolisani pad u atmosferu. Lansiran je 1995. godine, uveo je novu mogućnost procene zaštitnog ozonskog omotača Zemlje, a danas ga često nazivaju dedom posmatranja Zemlje u Evropi. Šta je otkriveno sve pomoću njega? Zašto je pad, kako kažu, nenavođen? To pitamo naučnog novina Slobodana Bubnjevića. Gospodine Bubnjeviću, dobroveče. Hvala puno što govorite, posebno posle ovakve teme koju sam, pretpostavljam da ste imali prilike da čujete, što govorite o ovoj temi. I ovo je sada, ova najava bi dobro dođe kao neku uvertiru za teoriju zavere, ali hajmo da damo tome naučni ton. Dakle, veći deo satelita će ipak da izgori na putu ka Zemlji, jel tako? Hajmo da objasnimo šta je ovaj satelit, koju funkciju je imao, šta je otkrio. Dobroveče. Posle vaše ove teme gde koleginica psiholog zaista na vrlo ubedljiv način uspela da umiri ljude i pokaže im kako se suočiti sa stresom, sad razgovaramo o tome kako može da im upadne u dvorište jedan stari satelit i onda cijela priča o stresu pada, ali zapravo imam dobre vesti, pošto ceo današnji dan su astronomi širom sveta pratili saopštenja Evropske svemirske agencije i negde oko 6:30 po centralnom evropskom vremenu, je satelit ušao u atmosferu i vrlo brzo izgoreo. I to se dogodilo mimo onog što su bile neki prozori, dakle svako ko je tvrdio da zna gde će pasti taj, baš ne vlada samom temom na dobar način, zašto je zapravo procena jako teška da se napravi.
jer ta interakcija sa atmosferom dosta zavisi od interakcije, jel, sa nekim drugim pojavama u sunčevom sistemu, sa sunčevim zračenjem, takozvanim i tako. Tako da on bukvalno kao da osciluje prilikom ulaska i to, znači, mesto ulaska se teško procenjuje. To se dogodilo iznad Severnog Pacifika, negde kod Kaljasci, dakle, i to je jedna nenastanjena oblast gde je ovaj satelit ušao i izgoreo. Dakle, reč je o satelitu, je, kako ste vi lepo rekli, RS-2, dakle, koji je Evropa lansirala, dakle, Evropska svemirska agencija, još 1995. godine, i on je bio deo jedne male flote satelita koji su vršili posmatranja zemljine površine, i u to vreme je bio zaista najbolja tehnologija za tu vrstu posla koja je lansirana u orbitu. On spada u te takozvane helikosinhrone satelite, da probam da objasnim, dakle, reč je o satelitu koji je na visini od 800 km iznad površine Zemlje, se obilazio Zemlju, rotirao kao i drugi sateliti, ali na način, dakle, on je sinhronizovan zapravo sa položajem Sunca, dakle, tako je prosto njegovo kretanje organizovano. Možete to da zamislite kao da zapravo imate jednu iglu od Sunca koja prolazi kroz njega, koja je stalno u istom trenutku, u toku dana, u istom satu, je na istom mestu, što omogućuje izuzetno veliku preciznost i praktičnost u posmatranjima tokom dana, jel, površine tla, i on je zaista omogućio veliku količinu podataka o tome kako funkcioniše atmosfera do stvari koje su na površini. To su neke brojke od 80.000 različitih misija koje su sprovedene na njemu. Korišćen je zaista da se proširi zapravo ljudsko znanje o planeti Zemlji, i u tom smislu on je mnogo doprineo. I 2011. godine, njemu je već uveliko radni vek bio završen, je zbog nestanka goriva daljeg prosto isključen iz funkcije i više ga niko ne koristi, ali ti sateliti pre ili kasnije, kao i sav takozvani svemirski otpad u orbiti oko Zemlje, ima ih prilično, ovo je na primjer jedan satelit od 2,5 tone, završavaju uglavnom tako što se namerno ili spontano puste da padnu u atmosferu, a atmosfera Zemlje ima mnoge funkcije. Jedna od njih je da štiti planetu od bilo ovakvih veštačkih objekata, bilo od prirodnih koji su manjih dimenzija, oni prosto u zemljenoj atmosferi sa gore ne stignu do tla ili stignu kao vrlo mali objekti koji su bezopasni, što se u ovom slučaju dogodilo. Bilo je očekivano, jel, da će on svakako sagoreti, ali neka verovatnoća koja je, ne znam, procenjena bila, na primjer, da je 15.000 puta manje verovatno da vam spogodi, jel, ostatak ovog satelita, nego, na primjer, da vas udari grom, što je inače retka pojava. Tako da je to svakako bio jedan događaj niskog rizika. Naše medije je posebno ovde zainteresovalo, jer su neke procene potencijalne trajektorije u slučaju, jel, da on niže pod nekim uglom uđe u atmosferu, da bi nadleteo Balkansko poluostrvo i eto, eventualno mogao, kakve smo sreće u Srbiji, da završi kod nas. Ali na sreću to se zaista nije desilo, i danas je Evropska svemirska agencija brižljivo objavljivala podatke na osnovu onih dostupnih podataka gde se taj satelit nalazi. On je ušao negde oko 6:30 u atmosferu i izgoreo, i to je lepa vest. U krajnjem slučaju nije bilo zaista nikakvih posledica. Upravo ste to i rekli, dakle, odgovorili ste skoro na sva pitanja koje sam htela da vas pitam, ali ostalo je jedno. Dakle, sve ove teorije zavere, dakle, uvijek čujemo sateliti će pasti, asteroid je krenuo i tako dalje. Dakle, ljudi uglavnom posežu ili kliknu na takve sadržaje. Međutim, evo vidimo i sada, potpuno je naravno situacija drugačija, sreća po našu planetu. Međutim, hajmo da objasnimo koliko su precizna merenja u ovakvim situacijama. Dakle, vi ste sada rekli da je Evropska svemirska agencija sve vrijeme pratila taj satelit koji je prestao sa radom 2011. i ona ga sve vrijeme prati. Koliko su ta precizna merenja, koliko takvih satelita trenutno postoji koji bi u nekom trenutku mogli da padnu, mogli da sagore, imali takvih nekih situacija koje bi nas eventualno dočekale u nekom trenutku?
Pa, gledajte, teško je odgovoriti na pitanje koliko zapravo ima takozvanog svemirskog otpada. Ne otpada, nego mislim na baš ove satelite koje prati Evropska svemirska agencija ili bilo koja druga agencija, ne mislim na otpad. I odgovorio sam vam i vi ste upravo i ja. Dakle, danas je dosta uobičajeno da se ti stari sateliti koji su u orbiti Zemlje, koji se ne koriste, zapravo nazivaju otpadom. Mislim, prosto to je neka praksa koja je ustanovljena, jer se o tome donelo dosta i nove regulative i puno se diskutovalo, zato što je postalo jasno pre nekoliko decenija, a sada je to potpuno evidentno, da u orbiti Zemlje ima zaista velika količina različitih uređaja koji su napušteni i koji pre ili kasnije mogu da predstavljaju opasnost. Oni su mnogo veća opasnost za objekte koji se takođe nalaze u orbiti, koji su funkcionalni, koji, na primjer, se koriste za geolociranje ili za neka druga osmatranja ili za slanje telekomunikacionih signala i izuzetno su važni i korisni za funkcionisanje društva na Zemlji. Dakle, prosto reč je o milionskim projektima koji imaju, kad ne bi radili ti sateliti, ovde bi na Zemlji nastale neke velike ekonomske štete ili neke tehničke štete i u tom smislu oštećenje tih uređaja je nešto što ne želimo da se dogodi. A kad se nalaze ovi objekti u orbiti, oni postoje izvesna opasnost od toga da oni na neki način budu pretnje, jer komadići njihovi, ako pogode neki drugi objekt, kad mogu zapravo stvarno naprave veliku štetu. I u tom smislu najsrećnija okolnost jeste da se postupno u kontrolisanim uslovima ti objekti obore i da sagore u atmosferi, tako oni ne predstavljaju opasnost ni ono što je na Zemlji, ni za te objekte u orbiti, što je bitno, ali imate situacije kakve smo viđali sa, na primjer, jednom kineskom stanicom pre izvjesnog vremena, kad zapravo operateri na Zemlji ne kontrolišu taj objekat i on prirodnim putem pada, dakle kao što sve pada, i u nekoj vrsti spirale, to bi tako mogli da zamislite, se on polako, postupno spušta i dođe do gušćih slojeva atmosfere i onda se gori. Da bi ljudi imali neku predstavu, dakle, u orbiti oko Zemlje na raznim visinama, na raznim rastojanjima ima različitih objekata, na velikoj daljini se nalazi takozvana geostacionarna orbita i stvari koje se tamo nalaze, koje su lansirane do geostacionarne, neće pasti na Zemlju jer je takva fizika. Dakle, to je kao što mesec nikad neće pasti na Zemlju. Dakle, prosto, to je prirodno mesto gde u stabilnoj ravnoteži stoje objekti. Kad su na nižim orbitama, koje su mnogo bliže Zemlje, onda je potrebna neka energija da ih održava na tom mestu. Visina od 100 km je visina od koje počinje svemir, kako se to po definiciji smatra, mada već ranije nekako imate taj osjećaj zakrivljenja, a ovi objekti koje smo pričali večeras su na helikosinkroni se najčešće na tu visinu podižu, su na 800 km. I sad vi ako hoćete da populišete tu zonu, morate da danas vodite mnogo računa o tome da li tu ima nekih drugih objekata. Tu realno nema mnogo mesta, nekoj vrsti teorije zavere i spekulacije. Mi ljudi smo te objekte lansirali iz ponekad vrlo altruističkih, kao što je reč o ovom, namera da se vrše neka naučna istraživanja, da upoznamo svet ponekad zbog telekomunikacije i tako dalje, ali mnogi sateliti su podignuti sa intencijom da se bave špijunažom. Dakle, to su špijunski sateliti koji su ovo smatrali, jel? Jedna zemlja posmatra aktivnosti neke druge, takvih satelita ima veliki, veliki broj u orbiti oko Zemlje i u tom smislu nema tu čak ni zavere. Dakle, prosto oni su tu planski podignuti sa nekom negativnom namerom da se oni koriste kao oružje, što je najčešće teorija zavere. To zapravo relativno lako dokazati da smo daleko od toga da mogu efikasno biti upotrebljeni, ali u smislu korišćenja, na primjer, za telekomunikacije i slično, imali ste primjer ovog jednog zapravo zaista pozitivno najavljenog i verovatno vrlo korisnog u daljoj budućnosti projekta Starlink satelita koje je Elon Musk podigao, koji su, na primjer, u jednoj fazi ukrajinskog rata korišćeni kao pomoćno sredstvo za navigaciju dronova ukrajinske strane u napadu na Crnomorsku flotu. Dakle, nešto što je bilo najavljeno preko godine kao... Vrlo transparentno, da. Da, najavljeno je kao nešto što će omogućiti internet svim delovima sveta, dostupan i jeftin za ljude koji su zapravo prosto žive u zemljama i u regionima gde nemate tako rasprostranjen internet, kao što, na primjer, u Srbiji ili u većem delu Evrope. U tim nekim zemljama nije slučaj tako i satelitska
tim na niskoj orbiti su stvarno jedno dobro, interesantno rešenje. Protiv te ideje su se suštinski bunili samo astronomi, zato što to zapravo tolika količina niskih satelita menja, jel, to kako nebo izgleda zbog svetlosnog zagađenja, ali se onda ispostavilo da oni mogu i takako se koriste i za negativne stvari. Dakle, kao i svaka tehnologija, ona može biti korišćena za nešto zapravo vrlo korisno i dobro, za prosto internet za svakog, za širenje komunikacija i tako dalje, a može biti upotrebljena i u ratne namere. Sredstveno, ako on sa Starlinkom, da je on, ako ne grešim na insistiranje na kraju samog Elona Muska, isključen za ne može se koristiti u ratne svrhe, bar ne u ovom slučaju, tako je javna priča. Hvala vam puno, gospodine Bubnjeviću. Smirili ste nas sad pred krajem ove večeri, ali nije bilo ni razloga da budemo uznemireni, ali svakako hvala što ste govorili za N1 i Newsnight. A vi ste gledali Newsnight, sve najvažnije informacije potražite na našem sajtu n1info.com. Ostanite uz N1, počinje dnevnik sa Majom Đurić. Prijatna noć.